Laslo, šta je ovo? Delova fulja. Radi se. Lata materijala. Evo nas su u Kikindi u servisu Lasla Mohačija, koji je jedan od, da kažemo, najstarijih majstora u ovom gradu. Laslo, koliko dugo radiš? Pa radim, mehanikom se bavim 40 godina. Od toga koliko si dugo, da kažem, u braku sa Shellom? Pa od toga 11. godina da radim sa Shellom. Kaži mi, molim te, da li se nekad dešava da klijenti donesu svoje ulje pa kažu ja, sipaj meni ovo nešto ovako, šta sam ja donao, ili ti insistiraš na kvalitetu ulja? Pa ima u prvi put ako dolaze u servis, znači ima koji hoće, donesu u stvari svoje ulje, pitaju da li hoćemo to da sipamo, ali jako je retko i brzo ih preobratimo zašto bi se šipao Shell, ali u principu 90% naših klijenata, kojih ima mnogo, sipamo samo isključivo Shell. Kada je u pitanju Shellov ulje, šta su elementi najvažniji koje ti njima savjetuješ, zbog čega se opredeljuju za Shellov ulje? Za svaki tip motora imamo posebnu vrstu ulja. Znači namensko koje je fabrika prepisala. Laslo, šta ti preporučuješ svojim klijentima kada dođu da održavaju automobil, ako je u pitanju redovan servis? Šta je najvažnije? Najvažnije je kvalitetno ulje. Za dugovečnost motora, pogotovo ovih novih motora, znači benzinci 1.0, turbo benzinci su jako opterećeni. Znači ako je loše ulje, motori vrlo brzo završe svoj životni vek. Laslo, pošto je ovo jedna klasična majstorska radionica, vidim da je tvoja supruga ovde. Da. Učestvuje. Šta vi radite kad vam dođe ovako jedna zgodna ženska kao klijent? Pa pokušavamo da shvatimo šta je sa autom. Pošto oni ne znaju da objasne šta je sa autom. U pravo vreme si na pravom mestu. Pa Laslo, tu ću da te zaustavim. Sad ćemo mi otići kod pravog gazde ovog servisa da nam ona pokaže šta kompjuteri savjetuju koje ulje odabrati za koji motor. Svetlana Laslo nam je ovako direktno iz kanala ispričao kako to izgleda u servisu. A ja vidim da je ovde zapravo prava uprava, da se ovde radi sa parama, sa nalozima, sa poručivanjem robe. Ti si alfa i omega ovog jednog od najstarijih servisa. Glavno kažu tako. Koja je tvoja funkcija ovde? Šta ti radiš? Znači, prvo prijem vozila, da evidentiramo njihovo, što se kaže, problematiku. Tada nabavka svega, počuši od glavnog ulja, koje dajemo odmah i preporuku. Kada traže, zakazuju mali servis, radimo odabir po vozilu. Evo da ja sa tebe pitam, dakle, ja sad dolazim kod tebe na servis, dolazim automobil star 15 godina. Šta ćeš ti odabrati, koje ulje ćeš odabrati za moj automobil? Naš princip rada je da to radimo preko Lube Meča. Šta je Lube Meč? Katalog, Shellov katalog recimo, koji preporučuje po tipu vozila tačno koje ulje i koja količina se sipa u njega. Dakle, praktično tu nema zabuni, nema improvizacije. Znači, strogo koristimo to, gde se to pokazalo jako dobro. Kako ste vi zadovoljni saradnjom sa Orbikom, odnosno sa Shellom? Ne samo narudžbino ulje, već i ostali elementi. Njihovu podršku imamo kompletnu i u otpremanju vezano za zaštitu životne sredine, znači otpremanju tipa izrađenog ulja, ambalaže i ostalo. Krene se u stvari prvo od laborata o kretanju opasnog otpada. Tada analiza svih tipa izrađenog ulja, filtera, ostalog mora postojati. Posebna prostorija gde se to ulje odlaže. Svaka zamena ulja se evidentira. Ulje se otprema, kažem, u tim posebnim magacinama kojima su obezbeđeni i oni nam tada na osnovu određene količine organizuju otpremanje tog opasnog otpada ili ti izrađenog ulja. U slučaju da, ja opet kažem, ne daj Bože, klijent ima bilo kakvu reklamaciju vezano za ulje i za nas uvek stoji Orbico gde u tim situacijama oni organizuju uzimanje uzoraka i radi se kompletna analiza tog ulja i dobijaju kompletnu izveštaj šta je u stvari se desilo, ako imaju bilo kakvu reklamaciju, da li se desilo, da li je pravo ulje ili nije pravo ulje. Što bi rekli, ako koza laže, rog ne laže. Da. Ako sam dobro razumeo, Orbico apsolutno prati ne samo da isporuči ulje, da ih bude dovoljno količinama, već da se isprati njegov kvalitet do one završne faze pre reciklaže. U svakom smislu, u celom toj proceduri od stavljanja u promet, prometa i njegovog otpremanja, one su uvek tu. Znači, Orbico je uvek tu.
Koje su najčešće ulja koja vi plasirate u vašem servisu? Mi nemamo određeno ulje, mi imamo ceo njihov portfolio da bi zadovoljio sve kupce koji dolaze kod nas. Praktično nema greške. Nema greške i nema vozila da ostane bez ulja koje je adekvatno za njega. E pa Svetlana, neka tako i ostane, želim ti da što više imaš ovih belih papira, računa, faktura. To je radnih naloga gde se sve evidentira, tako da u svakom momentu i svaki klijent ima evidenciju šta je sipano, koliko sipano, sve kod njih. Da dobro poslujete i da ovo ulje posluži kako treba. Hvala.